Smirite se! Pa smiri sam! Pa smirite se! Pa smiri sam, kad ti kažem! Smirite se! Pa smiri sam, šta mi gledajte smiri, ko se smiri! Šta ste pripremili? Pa pripremio sam... sportaša. Šta? Sportaša! Hajde da vidimo tog sportaša. Šta je tu? Pa DSP. Šta DSP? Šta? Pa DSP! Dragan Stojković Pixi! Hajde. Vidim se.